mogla da te lepo zamolim da malo središ oko tog kompjutera, pošto po cijeli dan provodiš pro njega, da ne bi izletelo 7 mehač apokalipsa iz njega i sradi pola države! Dobro, šta se ljutiš, hoću, o... Ima reći za moje ime, da se ište oko kompjutera, to je apokalipsa, apokalipsa. Nisam dobro čula, šta si rekao? Kažem, evo odmah, bubili, bubili.